И pozdrav svima, dorašli u moj novi video na ovom kanalu. U današnjem klipu igramo FIFA Mobile. Super. Znači da vam pokušam ovo. Uskoro dobijem Kylian Mbappea. O da. Znači, dobio sam sve ove grne nagrade, ovih 75.000 coinca i ovih 100.000 coinca su mi najviše pomogli. Inače nisam pokazao tim. Mnogo smo se poboljšali, sad smo 77 overall. I pogledajte vi ovo. Kupio sam Ronalda Arauha. Na onom traženju Odegara, kad sam ono tražio da dobijem Odegara, znate oni taskovi što su bili za Odegara, dobijao se i 80 plus igrač, a taj 80 plus igrač bio je Andre Onana, tako da smo dobili novog golmana. I to je sjajno. A tu je Odegar, Kadleri, izbacili smo, eto, podlikli smo džinsom 80 overa. Nekako smo uspjeli izbaciti Giovannija Reinu iz ekipe. Idemo znači play. Okej, ovo je neki 79 overall, ja sam 77, ovo će biti zanimljivo. Samo za 2 overalla je veći. I to sam ja 77 sa 2, nije čisto krvni 77. Aha, lupa, to je bio faul, majstore, polade malo, pa neš me odmah punit. O bože. Odegar. Odegar, gubimo, već gubimo 1-0, što me ni ne čude. Odegar. I jao, jao, 2-0. Ajde, ovo mora da te izvadi Kaleri, ba da li moguće? 3-0. Ne, ništa od derbi. Ajde, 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 go. 3-1. E, ovo će biti dobar slobodan udar od 3-4-2. Evo ga, centar šut u sredinu i gola. Ostaje 4-2. O, bože. Gol. 6-3. Kaleri. Evo lopte i 7-4. Čigarini, čigarini, ništa. Jao, pa zašto ovako loše? Zašto? Zašto, zašto, zašto? Aha, što sam ovako igrao, nekdo vero. Ovo je najgore izdanje moje ekipe na svetu. Hajde, oće li se ovo, evo ga. Idemo, znači, climb 1. Hajde, bre, razumem. Beži. Klajim. I dobijemo dosta toga. Hajmo sada opet na ovaj meč. Ok. Učitalo se. 77 sa 2 overa. Protiv overalla 74. Ovo će biti dobro. Ovo će biti stvarno dobro.
Kaleri. S temedo, mislim da je sada bio sa loptom Odegar, pretrčava po strani i dalje Odegar, i dalje Odegar. Evo ga centar šut, Semedo, pored gola. I ovo će biti preko. Neće, ipak 1-0. I 3-0. Kaleri. Ajde, lopta za... Zašto si stao, čoveč? Jo, vidi, prazan je bio gol. Ej, da sam to bar znao, pa da šutnem. Odmah čim je stigla lopta, se medo je u offside ovde. Odmah sam to video, Odegar i 4-1. Ajde, se medo, Kaleri. U, kako ostavljanje Kalerija. Odegar... Kaleri se namešta, kakav ovo. I Kaleri je postigao ovde više od, od hat-trika. Smedo. Odegar preko gola. Jo, kakav gol. Ovo je bilo smiješno. Da, ovaj zadnji gol je bio malo komičan. Ali samo malo. Dobro, možda malo više. Ali baš je bilo komično. Opet 74 overall. Da vidimo, ajde sad. Kaleri, lepo. Semedo, pa Odegar, pored gola. I prečka. Odegar nije dirao loptu iz razloga što je bio offside. Opa, Grujić. Ala je brz Marko Grujić. Međutim, lopta ide. Odegar i... Gol! Kaleri. Lopta, nije uspio pas, i bit će Semedo centrira, Kaleri volej, dobro namještenje, tamo je Semedo, upućuje loptu, kakav gol! 3-0. Ovim Kaleri, bit će... Lopta u rukama Kaspera Šmajhela, Kaleri, Odegar i opet brane Šmajhel. Međutim, to je i kraj ovog meča. I idemo još jednu utakmicu, samo tek onako. Da ne bude baš kratak video. Znači, dobro, to smo mi. 68 overall team. Akt, ja bio 68 overall, bukvalno bilo je dobro. Ali sada više nije. Jer je sad još bolje. Kako je ovo lopta pogodila prehečku? Opa, stativa. Odegar, pa se opet stativa, šta se događa sa Martinom Odegarom?
Kaleri pored gola. Martinu Odegaru je baš bilo zgodno. Je baš zgodno danas. I opet stativa, o bože. Odegar brani golman i Kaleri konačno 1-0. Ne dajte više loptu Odegaru u noge. I evo ga Odegar. To je mogao biti korner ovde, nego šta? Evo, nove prilike preko gola. Evo, centar šuta po zemlji iz nekog razloga. Luka Čigarini, lopta kod Semeda, Semedo vraća u sredinu, stativa. Ponovo Kalerija. Odegar, brani mu golman i 2-0. Dva praktično ista gola, preko gola će ovo ići i pobjeda 2-1. I idemo sada u quest. Samo uzeti ono što nam treba. To je bilo to što se tiče klipa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscribe, zapratite me na Instagramu veljko.nedović26, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao!